Ljubica Veljković je predsednik mesne zajednice Dojkinci. Mi smo se dogovorili večeras da kada se vrati iz Dojkinaca da razgovaramo negde oko 22 časa. Ajde i vama da kažem dobro večer, mada ne znam kakav je dan bio. U stvari mogu da pretpostavim. Pa gledajte, generalno na Staroj planini situacija u topovodskom delu uopšte nije dobra. Evo ovako da vas ljudi vide bolje. Da. Što se tiče atara sela Dojkinci, tu je situacija malo bolja. Doduše i juče je došlo do toga, do nekih reči koje su bile delimično ispravne, da je požar pod kontrolom. Međutim, u toku noći požar je krenuo ka mestu Tri Kladenca, to je položaj ispod Tri Čuke. Tako, danas, hvala Bogu, bilo je dosta vatrogasaca, žandarmerije i uključili su se i mladi momci, par njih, a evo mogu da pohvalim javno Acu Dragića koji je bukvalno stvarno... Aca borben. Da, borben, bukvalno su ga pohvalili i vatrogasci, trčio na sve strane i mnoga mesta je ovako svojim angažovanjem. Ali je malo bilo Dojkinčana, čujem. Pa malo, ja mislim... Više su stari ljudi. Jeste, ja mislim da je to razlog što su stari ljudi. S druge strane, mnogi bi htjeli da dođu, zaposleni su u ovim firmama. Danas, večeras sam video neke ljude koji su došli iz Beograda, poreklom su iz Dojkinaca, sutra će da pomažu. To je odlična stvar. Sad opet kažem, skidam kapu Topolovcima, oni su sve ove godine pokazali da sve dobro i tako. Kada smo se danas prepodne čuli, vi ste žurili da idete u Dojkinci, u Dojkince, rekli ste da želite se uključiti i danas da radite. Gde se gasilo danas? Pa jeste, gledajte, moja želja je da pomognem kao čovjek, prosto volim Staru planinu i ja sam nešto malo... Vi ste rođeni Dojkinčani? Ja sam po majici Dojkinčani. Da? Od malena sam gore. Pomogao sam koliko se mogao, svako pomogne onoliko koliko mu se da. Gde se danas gasio? Danas se gasio pojas od Belega prema do reona ispod Tri Čuke. To je taj reon koji drži atar i tu je u stvari i veliki deo tog gornjeg sloja i izgoreo. Šteta, hvala Bogu, u tom delu i nije nešto velika. Izgorelo je smreka i sitno rastinje, zahvatilo je neke četinare, tamo posle da nije šteta. Uglavnom, hoću da kažem da nije zahvatilo veliki deo šume. To da je zahvatilo, onda stvarno ko zna šta je. Na kom prostoru je u vašem delu? Koliko hektara možete da procenite da je zahvatilo otprilike? Pa ne znam, nisam ja baš tu... Ljudi kažu sve ukupno oko 1000 hektara je gorelo na celom prostoru. Pa čuo sam čak da danas od vatrogasaca da ide cifri do 4000 hektara. Do 4000 hektara. Na vašem delu možda manje? Malo manje, na onom delu prema Bratkovoj strani i prema Međoru, gde danas čuo sam od vatrogasaca da se proširio požar prema Toplom dolu, tamo je mnogo složenija situacija. Tamo je izgoreo veći deo i još uvek gore. Tako je tamo alarmantna situacija. Kod nas se požar drži pod kontrolom. Ima, kažem, opet dosta vatrogasaca i žandarmerije. I za sad je dobro pravo. Ostao jedan pojas ispod Tri Čuke. Imate i džepova gde koje treba ugašiti. Najopasniji su ti delovi gde ostane, obzirom da je veliki reon koji pokrivaju i trenutno duva vetar i on malo raspali. Raspali, da. Jeste, to je problem koji je se desio, recimo, od sinoć, pa je napravio problem danas u selu. U Latovu sa Dojkinci. Sinoć kada smo se vraćali, Nikola Jakov je upravo snimao ovo, kada smo se vraćali iz Dojkinaca, sreli smo nekoliko vozila, onako dugačke džipova, ne znam kako se zovu, sa onim svetlima, to su bili, pretpostavljam, ili žandarmerije, da, ili vatrogasci. Tamo smo videli i Bratislava Zlatkova, direktora turističke organizacije. Ljudi su smešteni na planinarski dom. Da li ima tamo dovoljno mesta, da li ima hrane, da li su ti ljudi koji se bore tokom dana za našu Staru planinu, da li su smešteni i da li je što se njih tiče sve u redu? Tako je. Da li je potrebna neka pomoć za sutra? Pa, u principu, ja koliko sam video, ljudi su odlično smešteni u planinarskom domu. Bratislav Zlakov je danas bio gore. Da, vidio sam ga malo prevratio. Da, danas su bili, sreo sam lično gore na reonu, gde je Paljevina i direktora šumskog gazdinstva Igora Petrovića, sa njim je bio i upravnik Parka prirode Darko Đorđević, znači ljudi, svi koji su nadležni su na terenu i mogu da ih pohvalim. Što se tiče, ljudstvo je i nahranjeno i imaju gde da spavaju, imaju gde da se okupaju. Sada, malo pred sam ih video, bili su svi crni, bukvalno stvarno, od gareži. Ali, opet kažem, zadovoljni su... Od jutra do mraka. Jeste, evo sutra... Da li tamo im nosite da jedu? Kako to organizujete? Voda? Čujem da je danas Vidojko Ponajatović nosio kiselu vodu, ne znam da li kod vas ili gore. Vidim, bili smo danas na sastanku sa tim ljudima. Zadovoljni su i prijemom u selu.
zadovoljno si gore, znači prijemom, imaju sve obezbeđeno. Jedino što je naporno, stvarno, oni evo već su danas pričali, sutra polaze u 4:30 i bukvalno sede ceo dan gore. Veliki remont, vidim da noge su im izuzetno umorne, non stop idu naviše, naniže, baš jedan je kaže kad bi imao neko da mi izmeri kilometražu, ne znam koliko bi bilo. Danas smo objavili, to sam rekao i kad sam razgovarao sa Miljanom, ljudi su prosto od radosti možda pomislili da su helikopteri gasili, međutim, to je bilo samo neko izviđanje. Jeste, najavljeno je da će i onaj Rus, kako ja kažem, onaj vodeni bombarder Iljušin 76, da li sutra ili preko sutra doći. Ipak je važno, sutra je neki dan D, ja bih rekao. Pa jeste. Ja mislim da je posle trećeg dana, ako ne uspijemo da ga obuzdamo, ko zna šta će biti, jer se gubi energija i snaga i sve to. S druge strane, video sam i narodnu Atara sela Dojkinci, izvidnicu par helikoptera, ali nisam video dejstvo. Spavaćete sutra, se vraćate ponovo tamo? Ja ne, sutra će biti moji zamjenici gore, ja sam morao danas da budem slobodan, odnosno šef me pustio, ali sutra... Čekam spas. Hvala vam lepo. Svako dobro.